poštovane kolege, dragi prijatelji, pre svega mi je čast da sam ovdje danas ispred vas i čak i malo pritisak kada vas vidim u ovolikom broju. Kada me Ljena pozvala da dođem ovdje, da gostim, da nešto kažem, da ispričam, bilo je ono, otkud ja, mislim, Ljena je se venesetila i tako dalje, da li ja stvarno imam šta da kažem pred svima vama, ali naravno, pošto je Ljena, kažem sa tolikim, takav jedan lider, kao što je profesor rekao ranije, i sa tolikom strašću i žarom se bori sve ove godine na ovom tržištu Srbije, da i uspeva da ostvari ono što možda pre 15 godina da mi je rekao da će biti danas, ne bi ni verovali, onda jednostavno ne može da kažete ne. I mora da dođete ovdje. Tako da, ja da kažem da je negde moj početak, kada ja danas stojim ovdje ispred nekih uvaženih profesora, mojih dragih profesora ovdje sa Visoke hotelijerske škole, da mi je neko pre 20 godina rekao da ću ja stajati ispred njih danas i nešto pričati, verovatno ja to ne bi ni verovao da će se desiti, ali tu je ta neka vizija i neka želja i neka strast koja se u meni probudila još 98. kada sam prvi put otišao na Kipar. I kada sam možda i shvatio šta je u stvari hotelijerstvo. I jedna reč, koliko god ona danas bila zanemarjava i koliko god vama možda neće značiti, moj tadašnji direktor Đorđe Kijako je samo, ja sam tada imao 18 godina i njegova rečenica kao zašto se hotel razlikuje od svih drugih poslova i šta je to razlika, mi smo stajali kao neki klinci ispred njega, niko tu ništa nije razumeo. On je rekao samo jednu nebitnu stvar, to je hotel nema ključ. Nema ključ u bravi, mi nemamo bravu i mi ne zatvaramo, mi smo tu stalno. I koliko god kažem to izgledalo sada ovako ništavno, meni je to negde promenilo neke stvari, negde definisalo ono čemu ću se dalje baviti u životu i na kraju gde sam tu danas ispred vas. Kad pričamo o tom liderstvu, ja mislim da dve stvari bih ja tu razdvojio. Evo, pokušat ću u najkraćim crtama da negde iz neke moje vizije kažem šta je to i kako je to i kako bi ja, ili kako ja bar time upravljam danas. Mislim da treba razdvojiti dve stvari, to su liderstvo i lider. Mnogo ljudi o tome i ne razmišljaju, pitanje da li to ljudi razdvajaju uopšte na neki način. Lider je svako od nas, lider je i onaj roditelj koji ima svoje dete, lider je svako je nekome negde lider. Lider je u poslu, lider je svako onaj koji je ekspert u poslu koji radi, da li je on pekar, da li je on kuvar, da li je on mesar, on jeste lider sebi, nekoliko ljudi ispod sebe, to je već zavisi od toga u kojoj organizaciji radi. Liderstvo, ja kažem, je nešto da vi na vama svoj, ja ću pričati nekim svojim otprilike jezikom, znači da na neki vama svojstven način dobijete od ljudi da urade ono što vi želite da se završi, a da su oni na kraju dana zadovoljni što su to uradili i da su svi srećni u ostvarenju tog jednog cilja. I mislim da je tu osnovna razlika, liderstvo na kraju dana jeste umetnost vođenja ljudi. E sada kada već dođete do toga da postanete lider i kada jeste lider, pitanje je, to je ono što i profesor Čerović rekao, to je moć, kako vi tu moć koristite. Da li vas ljudi cene, da li vas ljudi slušaju, da li vas ljudi prate iz razloga što u vas veruju, što veruju u vašu ekspertizu, što veruju u vaše znanje, u vaš kredibilitet, ili vas prate zato što vi imate tu moć. Vi imate tu moć odlučivanja. Ja danas evo u toj maloj firmi za koju radim imam nešto malo manje od 200 ljudi ispod sebe. To je 200 ljudi koji direktno, znači, stoje ispod mene, pa onda ja to kada pomnožim to nekih 2, 3 ili 4, gde su njihove i supružnici i deca i sve ostalo, znači mi tu dolazimo do neke relativne odgovornosti za nekih 600-700 ljudi na svakodnevnom nivou. Vi upravljate njihovim životima i u situaciji u kojoj se mi danas nalazimo, kako ona jeste, naravno, ljudi se i plaše i ne plaše i zadovoljni su, i da li vi to liderstvo definišete ka njima kroz moć da vi svakoga dana možete doći na posao, njih otpustiti, njih promovisati, njih nagraditi, njima dati veću ili manju platu. Negde ja ne funkcionišem tako i trudim se da kažem, kao kroz neki svoj kredibilitet, i mislim da sve što sam donekle danas uradio, otprilike nešto stoji iza mene. Kod nas je to, kod vas mladih ljudi, Ljena, kada sam ja pitao šta pričati ovde, jer sam nisam znao, ona je rekla, pričaj šta bi ti volio da čuješ pre 15 godina da sediš u ovoj sali, šta bi ti volio da čuješ šta se tu dešava danas. Ono što je kod nas, nekad više, nekad manje, mi imamo često, kažem, i ta stranačka zapošljavanja, čujemo taj izraz, to se jako dešava, postavlja se pitanje kredibiliteta tih ljudi koji su danas iznad vas, ali mislim da jednostavno treba, kako god to bilo, u svakom slučaju samo treba verovati i treba istrajati u tom cilju, nemojte da vas plaše i da vas zavaravaju neke te stvari, znači ko je vredan, ko je uspešan, ko je radan, za njega ima vremena i desit će se šta će se desiti. Ja ću razdvojiti otprilike
ovaj govor na dve stvari. To je otprilike šta je posao nekog lidera i na neki način kako postati lider, ponegde po meni u nekim osnovnim koracima. Ne kažem, po nekoj osnovnoj ideji transformacijalnog leadershipa, efikasan lider treba da uradi četiri stvari. Jedna od njih i prva to jeste da kreira viziju. E sad, mi čujemo, svim pričamo danas, vizija, misija, ciljevi, timske vrednosti itd. Neki ljudi to razumeju, neki ljudi to ne razumeju. Pišemo viziju ponekada samo zato da bi je stavili na papir, samo da bi ona stajala na naslovnoj stranici našeg web sajta kad je otvorimo i da bi to ljudi pročitali i da bi svi rekli, wow, mi smo našu viziju napisali. Ja dok sam radio magisterski na London School of Commerce tada, imam profesor Lester Messingham je tada rekao, šta je vizija u stvari? Vizija je ono što i vi sami verovatno znate da nećete uspjeti da ostvarite u vašem poslovnom životu unutar te firme. Ali vizija vam daje pravo da maštate, daje vam pravo da imate to pravo da idete i iznad granica koje vi verovatno mislite da možete da dostignete. Jer jedino tako ćete do njih možda i doći. Što su nekada rekli, sanje je grad i možda ćeš dobiti selo, sanje je državu, dobit ćeš grad. Tako da, što dalje idete, nešto od toga mora da se ostvari. Ako samo sanjete unutar nečeg malog kruga, jako je mala šansa da će se to raditi. Druga stvar je da motiviše i inspiriše druge, da motiviše i inspiriše svoje zaposlene unutar firme. Svi mi imamo životnu šansu, svi smo mi dobili neki posao nekada i na njemu radimo. Da li je to recepcija, da li je to kuhinja, ovdje pričam samo o hotelijerstvu. I sve je na kraju dana na nama. To jest na nama još dok smo radnici, dok smo početnici. Neko će doći na posao, dobit će posao na recepciji i reći će super, ja ću ovdje biti narednih 40 godina i ja sam zadovoljan s tim, ne želim ništa da radim. Znači, suština je u vama. Naravno, na lideru je da prepozna i da vidi ko može, ko želi, ko hoće da ga podigne i da mu ne dozvoli samo da bude jedan prosječan recepcioner. I taj prosječan recepcioner, svi su mi negde počeli na recepciji, u kuhinji itd. I negde je uvek, mi smo svojim radom nešto dokazali i pokazali, ali uvijek je bila ta jedna osoba koja nas je podizala kroz život, koja nas je gurala i koja nam je davala, koja je verovala u nas. Svako od nas ima nekoga komu je bio mentor ili kako god. Upravljati u ostvarenju te vizije. Znači, treba da upravljate tim radnicima i to je ono što smo rekli na početku. Jedna od tih, da kažem, floskule rečenica koju ja volim da koristim kod hotelijerstva je zamađijaj. Zamađijaj stvari i okreni ih onako da nije to baš sve. Ne mora uvijek sve da bude po šablonu. Hotel se dešava u realnom vremenu. Realni su ljudi u pitanju. Nemate vi vremena da, ne znam, razmišljate o tome, jao, šta će biti kada on ode. Ne, on je tu, on je došao, on je u problemu. Mi moramo da upravljamo sa tim što se dešava na dnevnom nivou, a isto tako da znamo kako će naš hotel, naš posao izgledati za 3 godine, za 5 godina, gde mi hoćemo da budemo u tom nekom vremenskom periodu. I, što kaže, upravljati timom na najefikasniji mogući način da se ta vizija ostvari. To je bila neka četvrta stavka. Hotel, kao što znate, ima različitih socijalnih struktura. Mi u hotelu imamo i od ljudi bez završene osnovne škole. Imamo ljudi sa srednjim školama, fakultetom, magistri, tako dalje. Nije lako upravljati sa svima njima, nije lako prodavati, pod znacima navoda, istu priču svima njima. Treba se adaptirati jer koliko god nije svako ispred gosta, nije svako sa gostom, onaj pekar, onaj kuvar, ona sobarica, ne vide oni svako gosta, nemaju oni šansu da popričaju sa svakim gostom na pravi način. Ali je naš posao da i tu sobaricu, ja kažem, motivišemo da i taj isti krevet, da ona zna zašto taj isti krevet mora biti uvek isto namešten, uvek dobro namešten i da tu jednostavnu viziju koju mi imamo kreiramo na najbolji način. Jer mi imamo, što kaže, neke teorije očekivanja. Što kaže, svako od nas ima neku želju, neku viziju u startu, a u nekoj osnovi postoje, što kažu, dve teorije, to jest jedna teorija očekivanja koja kaže da rad, težak rad i borba će dovesti do dobrih rezultata. A druga će reći da će dobri rezultati, ono što mi radimo dobro unutar kompanije, da će dovesti do toga da dobijemo nagradu ili prepoznavanje i tako dalje. I jedno i drugo može i ne mora da se desi. Opet kažem, sve to zavisi od nas. Kako postati lider? Mislim da negde vama, ja ću sad, tu imam nekih par stavki koje sam ja naveo i u koje i dalje verujem, a to je da promoviše svoje znanje i iskustvo. Ne samo gostima, nego i svojim zaposlenima.
da, jer ako ja, na primjer, ako vi znate ko sam, šta sam, gde sam bio i prošao sam, ja mogu danas da uđem i u kuhinju i da se svađam sa mojim šefom kuhinje, mogu na recepciji da se raspravljam, mogu i u marketingu i prodaji da se raspravljam. Znači imam negde svoje znanje i iskustvo i volim da moji zaposleni znaju otprilike ko sam i šta sam i da imam neki kredibilitet koji stoji iza mene i da je neki težak trud i rad doveo mene do toga gde sam ja danas. Volim da budem deo njih, jer što kaže, ja sam pre 20 godina bio u njihovim cipelama i nikada to sigurno neću zaboraviti. Da održava neki kredibilitet, jer mislim da iskrenost je nešto što će svi zaposleni uvek da cene kod vas i jednom, ukoliko ih prevarite, slažete, izneverite, mislim da više nikada ne možete da imate kredibilitet koliko god ste vi radili, stvarali i prošli koliko god u vašem životu, ono trenutka kada slažete zaposlene, kada ne ispunite neka vaša data obećanja, taj kredibilitet se ruši. Meni se to jednom davno desilo, da kažem je moj šef, našem šefu, kaže, smestio meni i to ispred mene i tako dalje, i od tada stvari više nikada nisu bili iste u mom odnosu ka njemu. I tada sam rekao, nikada ne možete slagati kao ni svoju decu, tako ni zaposlene nikada ne možete slagati, nego uvek samo raditi za njih. Jer na kraju dana oni rade za vas, za nas i tako dalje. Lider mora da deluje i reaguje odlučno u raznim situacijama. Lako je kada je sve lepo, što kažu, ako je uspeh, onda smo to mi. Ako je greška, onda je moja. I mislim da ono trenutka kada zaposleni znaju da vi tako osjećate, oni će vam verovati i staći iza vas i ostajaće oni i duže i radit će više i radit će i za manje pare i za više pare ili kako god. Ali moraju da znaju da ste vi sigurni, odlučni, da ćete uvek stati iza njih. Lider također mora da bude informisan. I znam da je profesor Čerović rekao na ono, na 2 do 3 godine koliko mora da se nadograđujete i to je definitivno tako. Onaj ko misli da će dalje nastaviti nekim svojim putem i da jednostavno završio školu i završio je, naučio da radi jedan kompjuterski program, ako on misli da će sa istim tim stvanjima i istom tim znanjem i za 20 godina biti uspešan lider, jako je mala šansa da će to da se desi. Jer svet se toliko menja, čak negde sam i gledao da otprilike u narednih 20 godina, između, ne znam, 30-50% ekonomije će se dešavati za stvari koje još nisu izmišljene. Znači, mi još uvijek ne znamo šta će se to desiti. Ako mi danas mislimo hotel, dobar dan, ja sam tu direktor, idemo iz dana u dan kako ide, jednostavno vreme će nas pregaziti, nas ili vas. Lider mislim da mora da prepoznaje brige i probleme, probleme zaposlenih. On mora na neki način, koliko god imao zaposlenih, da li je to 1, 100 ili 1000, mora da razume suštinu svoje organizacije, suštinu svog poslovanja, da razume tu socijalnu strukturu, maltene tu demografiju hotela, da bi mogao da razume, ne može, opet kažem, nije ka svakom isto. Mora da razume, znači ako on razume kor svog, srce svog, jer što kaže, zaposleni su srce i pluća hotela, mi smo tu samo da se pokazujemo, slikamo, dođemo na neki ovakav govor i to je to, ali oni su ti koji i danas rade u ovom hotelu, koji ja predstavljam, i dalje taj hotel funkcioniše i dalje ga oni vode, jer bez njih ne bi bilo ni mene ovde danas sa vama. I na kraju dana da deli svoje znanje i ekspertizu. Opet kažem, ako je ima, podeli je. Što kažem, nismo mi večno svi ovde na ovom svetu, na vama svet ostaje, na mlađima, i ja zaista, bar ja, koliko god mogu, trudim da uvek podelim sve što znam, jer ja uvek se vodim time što zaposleni pre nauče, meni je lakše. A ja u suštini generalno i ne volim baš previše da radim, iako volim da radim, ali lakše mi je kao to rade drugi za mene. I negde se vodim tim i cilj mi je, a nadam se da će biti i vaš, da jednom je davno prijatelj rekao, što više ideš gore, cilj je da manje radiš i više zarađuješ. I valjda je to, valjda i to jeste cilj svih nas, mislim, nije poenta, nekad se radilo po 16 sati, danas je situacija malo gora, danas se radi 7 dana u nedelji po 24 sata, ali u svakom slučaju deliti znanje i prenositi ga na druge. Prenositi ga na vas, na naše zaposlene, na našu decu i tako dalje. Tako da, mogu bi ja sad još malo duže, ali uglavnom neću vas više zadržavati, to bi bilo u najkraćem od mene. Eto, nadam se da ste koliko toliko uživali. Hvala vam puno.